Imali ste medije koji su mogli da... Imao sam to zadovoljstvo, po znacima navoda, da po čitav dan gledam Pink i Minut 2, jer tamo nije bilo druge televizije i ove režinske kanale. Znači, nema kablovske televizije i bio sam... To mi je bilo najteži dio robije da slušam Minut 2 koji je trajao po sat vremena i koji se dominantno bavio Demokratskim frontom i mojim slučajem. Znači, drugi kanal nije bilo? Drugi, i naravno, Vijesti i dva Crnogorska. Eto, to je bilo sve na raspolaganju, ali pošto robijaši vole Pinkove zvezdice, turske serije i tome slično, ja sam morao da se prilagodim većini koja je gledala Pink i uglavnom nas je Minut 2 prekidao i bili smo prinuđeni da ga odgledamo do kraja. A bilo je dnevne štampe? Bilo je dnevne štampe koju sam ja naručivao, dakle ja sam redovno naručivao dnevnu štampu preko kantine i eto i čita zatvor je, što se toga tiče, bio redovno informisan iz svih štampanih medija.